A sada nešto potpuno drugačije i, pa recimo, mnogo brže. Sigurno. Naš današnji gost spremno se hvata u koštac sa opasnim situacijama, krivinama, brzinom, ali i šampionskim odličjem. Sa nama u studiju je Dušan Borković, najtrofejniji automobilista koga je Srbija ikada imala. Dobro jutro, zdravo, dobrodošao, Dušan. Dobro jutro, bolje s našom. I nisi sam. Izvini, ali moram odmah i nju da predstavimo. Malim smiješnim psom. Ovo je maskota tvog trkačkog tima. Uvijek je sa tobom, jel? Da, da je maskota od kad smo je, da kažem, nabavili. Imala je 2 meseca, već je krenula sa nama na trke i jednostavno ne može da se izađe iz kuće bez nje. Ona jednostavno uđe u kofer kad god putujemo i neđe izađe napolje. Tako da voli tamo da je na trkama. Znači, Dušan, ona će sigurno s tobom na sledeću trku u Brno, ali tako? To nema sumnje. Ona sigurno. A drugi će morati da se potruditi. A za sam početak, samo ti pitamo, kakav je za tebe osjećaj nakon takve, odnosno već imaš stvarno ozbiljnu trkačku karijeru, kakav je za tebe osjećaj kada se zaglaviš na Gazeli? Što ti se jutros dogodilo? Tačno, da. Pa verovatno kiša ova je prouzrokovala tu gužvu. Ne znam ja, nekako imam utisak da ljudi kada padne kiša malo i zaborave da voze, uplaše se, da li misle da je klizavije, da li se manje vide. Da Beograd je poznat po tome, da. Da. Više poznat, da kažem, nego neke druge evropske metropole, ali šta da radimo? Ono što je pozitivno jeste da se ti uvijek zalažeš za sigurnu vožnju u gradu i to je super stvar s obzirom na to koliko brzo voziš na takmičenjima, ali to je potpuno druga jedna kategorija. I evo da se vratimo sada do to Brno koje nam predstoji, gde ćete vas dvoje biti sigurno, ali neko će još sa tobom ići. Jako zanimljiva akcija je u pitanju. Već je u nekoliko gradova održano, ali evo da najavimo sad Beograd i Pančevo su sledeći, jel tako? Kako možemo da krenemo s tobom? Pa, u pitanju je jedna, da kažem, vrlo interesantna akcija za sve ljubitelje automobilizma i adrenalina u organizaciji NIS Petrol Racing tima za koji ja vozim. Naime, radi se o vožnji trkačkog simulatora u raznim gradovima Srbije. Znači, već smo bili u Novom Sadu, Kragujevcu i Čačku. Vozi se ista staza Brno, isti automobil kao moj i ko bude bio najbrži, tako se zove akcija, idemo sa Dušanom u Brno. Znači, ide sa NIS Petrol Racing timom da bude gost. Ja sam se više puta našao i rekao, bit će potpuno, ići će sa mnom automobilom. Jedino što neće spavati sa mnom, ali provodit će vreme da osjeti tu atmosferu, kako se zove, tog adrenalina koji je jednostavno ono, da kažem, i najbolji sport na svetu. Ne samo za mene, nego i za mnoge. Sad šteta što je u našoj zemlji to malo manje zastupljeno, ali to je jedan neverovatan prestiž, najskuplji sport na svetu sa mnogo velikim, jakim timovima. Pa možda zato nije toliko zastupljeno kod nas, baš zbog te skupoće. Probit ćemo i tu barijeru. Optimistično. Kada je, ajde tako kažemo, prezentacija i otvoreno to takmičenje u Beogradu? To je sledeća stanica, je li tako? Sledeće, to je sad subota 21. će biti u Beogradu, ispred jednog poznatog tržnog centra, to ćemo najaviti. A nedelja je u Pančevu i tu se završava akcija, zato što treba nedelju dana da se pripremam. A kako voze naši sunarodnici? Trenutno je šta, 2.09, ili tako nešto? Kako je to u odnosu na profesionalne vozače? Je li to dobro, brzo? Vrlo je brzo. Ja nisam, prvo su se žalili da treba da budu brži od mene, međutim, poenta je da budu brži između sebe, ko bude bio najbrži, taj će ići sa nama. Za sada je Filip Isavić. Sporiji jesu od mene kad ja vozim taj simulator, ali i dalje je taj dečko veoma brz. On je čak i počeo ove godine da vozi kod nas trke u Srbiji u klasi mali 1, maloj klasi, ali ima blistavu budućnost dečko sigurno, tako da napredovaće ima tek 17 godina. Dobro, i ono što je bitno da tu zaista nema laže, nema prevere. Taj simulator koristiš i ti kad se pripremaš za trke. A je li ima žena? Koje su vozile? Ima. Prijave se tamo dosta. Jel da su dobre? Ima i profesionalaca žena. A je li ima da u kategorijama koje ti voziš, je li ima kao ženski pandan ili vozi ples? Ima. Sad to je onako, ljudi, da kažem, obični u Srbiji misle da žene normalno slabije voze. Ja uvijek kažem, žene jednostavno manje interesuje vožnja, a one koje su profesionalci, koje se založe za to od početka svoje karijere od kartinga, oni su temeljnije jednostavno od nas muškaraca i čak i misle da su i hrabrije i mogu da budu veoma, veoma brze. Eto, mi smo puni nekih, u stvari, nepoznanici zabluda kada je vožnja u pitanju, pa i tebe kada smo svi prvi put videli ovako sa tom visinom, mi smo se zapitali šta ovaj čovjek radi u automobilu. Da, kao otkud automobila, ne košarka ili tako nešto. Pa automobilizam, ja uvijek to kažem i to je istina, košarka i fudbal su sportovi koji su dostupni
Svakome. Dajte detetu i pored lopte i karting, dete će ići na karting, sigurno će mu to biti interesantnije, veći adrenalin, ali je, nažalost, mnogo skuplje i jako je teško uspeti uopšte u tom sportu. U Evropi je to lakše, normalno, zato što su dosta su bogatije zemlje. Ja sam imao tu sreću da sam počeo karting da vozim sa 9 godina. Čak sam te prve godine i polomio obe ruke kad sam se isprevrtao, ali... Ali nisi odustao? Ne, to me samo vuklo još jače i posle toga sam imao sam 6 titula uzastopnih šampionata Jugoslavije, pa sam posle nastavio na auto trke, ali nikad nisam ni pomislio da se bavim. Jednostavno, ima ta izreka kad jednom benzin uđe u krv, to je jače od svake droge, ne može nikad da izađe. Tako da zaljubljenici automobilizam su potpuni fanatici, tako da ja imam sreću tu da se mogu da se bavim automobilizmom, da sad imam i veliku podršku mojih sponzora i veliku podršku i grada Pančeva i ministarstva i pokrajine i tako dalje. Mislim, tvoj saputnik hoće da se vrati kod tebe. Neće, ona voli tako da ide kod svih. Hvala ti mnogo, želimo ti sreću. Da ponoviš uspehe prethodnih trka u narednoj u Brnu, da ponovo budeš prvi. I želimo sreću svim kandidatima za tvojeg saputnika. Hvala puno.